Želim da svima poželim dobro jutro i dobar dan, mada je ovako vreme kako jeste, i da vam se zahvalim naročito predstavnicima Ministarstva za rad koji su nas ispoštovali i došli u ovako velikom broju. Moje veliko izvinjenje jer sednica će trajati nešto kraće zbog obaveza koje imamo u 10 časova koje su praktično juče nama stigle kao obaveštenje. I ja imam dva predloga, znači možemo ako bude zainteresovanih više govornika i pitanja za predstavnika ministarstva da nastavimo znači sednicu posle specijalne, odnosno posebne sednice Skupštine, ili da vi tu u pisanoj formi uputite predstavnicima ministarstva, što mislim da je komotnije nego da nastavljamo sednicu, jer ne znamo nikoliko će trajati posebna sednica, da predstavnici ministarstva mogu da rade svoj posao, a da ih ne zadržavamo bez potrebe, a znamo da ćemo dobiti sve odgovore blagovremeno i, nadam se, adekvatno. Evo danas, znači, za današnji dnevni red sam predložila, znači, dve tačke, razmatranje informacije o radu Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja za period 1. januar 30. septembar 2016. godine. Imamo kvorum, to smo konstatovali na početku. I drugo je tačka razno, pa bih vas zamolila da li ima predloga za dopunu dnevnog reda. A ako nema predloga za dopunu dnevnog reda, ja bih vas zamolila da se izjasnimo o predloženom dnevnom redu. Bitno da imamo kvorum. Takođe, dostavili smo vam i zapisnik treće sednice odbora. Pre nego što pređemo na razmatranje prve tačke dnevnog reda, molim da se izjasnimo o zapisniku ako ne postoje primedbe. Ako postoje primedbe, molim vas, javite se. Koliko ja vidim, kod mene nema prijavljenih govornika, molim vas da se izjasnimo o predloženom zapisniku. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo usvojili zapisnik sa 7 glasova za, jedan je bio uzdržan, nije glasalo, šta je ovo? Troje. Glasalo je znači ukupno 8 i od ukupno 11, je li tako, članova odbora. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Pozdravljam državnog sekretara gospodina Negovana Stankovića, pomoćnike ministra Zorana Miloševića, Vladimira Perišića i Zorana Lazića, takođe i direktorku uprave za bezbednost i zdravlje na radu Veru Božić-Trefal i načelnika Ljubišu Veličkovića i Zekavica Biljana. Ja se samo izvinjam, to je Milan Popović, pomoćnik ministra za boračku hvalicu. Dobro. Hvala na sugestijama. Mislim da možemo da pređemo na prvu tačku dnevnog reda i gospodine Negovane, izvolite. Ne, morate mišljati da kliknete na mikrofon. Samo da se ovde pojavite kod mene, da možete se ovaj je parlament na supi. Uvažena predsednice odbora, dame i gospodo narodni poslanici, dozvolite da vas najpre pozdravim u ime svojih saradnika i u svoje lično ime i da vam prenese pozdrave resornog ministra Vulina koji je danas prečet da bude sa vama. Obzirom da je ovo ministarstvo za ljude, ja ću pokušati u najkraćim crtama da vam kažem šta smo mi u izveštajno, odnosno u periodu za koji razmatrate vi naši izveštaj informacije o radu, u najkraćim crtama, kako je rekla uvažena predsednica, ako ne bude prostora za pitanje, odnosno ako bude više pitanja, onda možete da dostavite pismeno, a mi ćemo, koliko bude mogli, da odgovorimo i odmah na licu mesta. Ja hoću da vam kažem da u izveštajnom periodu ukupno izvršenje budžeta od 140 milijardi koliko je planirano za 2016. godinu, do sada je izvršeno 100,98 milijardi dinara, što znači da smo u sklopu sa planom.
U izveštajnom periodu donet je jedan zakon, dve uredbe, četiri pravilnika, jedan izveštaj, jedan sporazum, 20 zaključaka, četiri rešenja, jedno uputstvo i tri odluke. Ovo je jako bitno, u pripremi su zakon o izmjenu i dopunu zakona o socijalnoj zaštiti, zakon o izmjenu i dopunu porodičnog zakona, nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, nacrt zakona o finansijskoj podršci porodice sa decom, nacrt zakona o zaštiti prava deteta, nacrt pravilnika o hraniteljstvu, nacrt zakona o pravima boraca, vojnih invalida, civilnih invalida rata i članova njihovih porodica, nacrt zakona o spomen obeležjima, nacrt zakona o izmeni i dopuna zakona o zabrani diskriminacije, predlog uredbe o preventivnim merama za bezbedan i zdrav rad pri korišćenju oštrih predmeta koji su medicinska sredstva u zdravstvene službi, predlog odluke o izmeni odluke o obrazovanju odbora za negovanje tradicije oslobodičke ratova Srbije, predlog nacionalnog akcijnog plana zapošljavanja za 2017. godinu, predlog kolektivnog ugovora nacionalne službe za zapošljavanje, pravilnik o bližim uslovima za obezbeđivanje zapošljavanja kod pravnih lica koja ostvaruju pravo na zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, pravilnik o načinu praćenja izvršavanja obaveza zapošljavanja osoba sa invaliditetom i načinu dokazivanja izvršavanja te obaveze, pravilnik o izmenama i dopunama pravilnika o licenciranju stručnih radnika u socijalnoj zaštiti, pravilnik o izmenama i dopunama pravilnika o stručnom poslu u socijalnoj zaštiti, kojima se staž osiguranja računa sa uvećenim trajanjem, predlog pravilnika o preventivnim merama za bezbednost i zdrav rad zaposlene žene za vreme trudnoće, porodilje i zaposlene koje doji dete, predlog pravilnika o pruženju prve pomoći, vrsti i sredstva i opreme koji moraju biti obezbeđeni na radnom mestu, načinu i rokovima osposobljavanja zaposlenih za pruženje prve pomoći, predlog pravilnika o izmjenu pravilnika o evidencijama u oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, predlog pravilnika o izmjenu dopunama pravilnika o prethodnim i periodičnim pregledima zaposlenih koji rade na radnim mestima sa povećenim rizicima i predlog zaključa koji se prihvata izveštaj o pregovorima za zaključivanje sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Češke Republike o zaštiti ratnih grobova i vojnih memorijala. Ovo kažem da znate, sam namerno rekao da znate šta nas očekuje i vas kao narodne poslanike, a i nas kao resorno ministarstvo. Kada je reč o međunarodnim aktivnostima, usvojen je program reformi politike zapošljavanja i socijalne politike ESAP program, a realizovano je predstavljanje merila za ostvarivanje poglavlja 19 za Srbiju. Ministarstvo uzelo učešće na radionici promovisanje mladih u svet rada u Republici Srbiji kroz integrisane akcije za razvoj veštine i unapređenje zapošljivosti, učešće na redovnim zasedanjima Lanzarote komiteta u Strasburu za zaštitu dece od seksualnog zlostavljanja i zanemarivanja. Održana je šesta runda pregovora za zaključivanje sporazuma između Republike Srbije i Ruske federacije o socijalnom osiguranju. Zakazano je potpisivanje, odnosno i potpisanje sporazum između Republike Srbije i Rumunije o socijalnom osiguranju i administrativnom sporazumu za njegovu primenu. Prihvaćena je inicijativa da se otpoče sa pregovorima za zaključivanje sporazuma i socijalnom osiguranju sa Narodnom Republikom Kinom. Uzete učešće na 9. konferenciji zemalja ugovornica konferencije o pravima osoba sa invaliditetom u Njujorku, učešće na 15. zasedanju Komiteta za prava osoba sa invaliditetom u Ženevi i učešće na konferenciji Saveta Evrope promocija ljudskih prava osoba sa invaliditetom, odnosno ambicija, uticaj i izazov u Dublinu. Okončani su pregovori za zaključivanje sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Češke Republike i parafiran tekst sporazuma o zaštiti vojnih memorijala sa Češkom Republikom. Održana je i konferencija na temu socijalni dijalog i bezbednost i zdravlje na radu, kako mi to zovemo, dobra praksa. Kada je reč o programskim aktivnostima, završen je twinning program unapređenja socijalnog dijaloga. U okviru IPA projekta 2011. priprema institucija tržišta rada u Republici Srbiji za evropsku strategiju zapošljavanja. U programu IPA 2012. evropska podrška za inkluziju Roma.
U izveštajnom periodu rešeno je 4663 viška zaposlenih u 44 subjekta privatizacije. Odobrene su sredstva iz tranzicionog fonda u ukupnu iznosu od 2.797.464.000 dinara. Izvršena je isplata posebne novčane naknade za 4.674 korisnika u ukupnom iznosu od 1.535.160.000 dinara. U budžetskom fondu za profesionalnu rehabilitaciju i podsticanje zapošljavanja osoba sa invaliditetom obezbedjeno je 700 miliona dinara za subvencije zarade za osobe sa invaliditetom i poboljšanje uslova rada u preduzećima za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Podrška je pružena i po javnom pozivu za dodelu sredstava za poboljšanje uslova rada u ovim preduzećima u 2016. godini, finansiranjem troškova repromaterijala i ostalih pomoćnih materijala. Ukupna sredstva je isplaćena preduzećima po ovim namenama iznose 566.232.000 dinara. U cilju zaštite prava osoba sa invaliditetom, ministarstvo je u nadležnom periodu sprovelo, odnosno realizovalo tri nivova konkursnih procedura. To je jedan programski konkurs za unapređenje položaja osoba sa invaliditetom u Republici Srbiji, kojim je podržan rad 33 saveza koji okupljuju preko 520 lokalnih udruženja osoba sa invaliditetom u iznosu od 214 miliona dinara. Godišnji konkurs za unapređenje položaja osoba sa invaliditetom kojim je podržan 121 projekat u ukupnom iznosu od 60 miliona dinara. Stalni otvoreni konkurs do kraja septembra meseca podržan je 74 projekata, na čiju realizaciju je odobren ukupno od 41 milion 593 hiljada dinara. Ministarstvo je uputilo 475 vojnih invalida na banjsko i klimatsko lečenje i oporavak, opredeljene su sredstva za ovu namenu u iznosu od 16 miliona i 666 hiljada. Neću još dugo. Povodom javnog poziva za unapređenje socijalne uključenosti boraca, vojnih invalida, civilnih invalida rata i porodice palih boraca u Republici Srbiji, kao i negovanje tradicije oslobodilačkih ratova Srbije, ukupno 100 udruženja podnelo je 119 predloga projekata. Ukupno raspoloživa sredstva obezbeđena u budžetu Republike Srbije za ovaj konkurs iznosila su 35 miliona dinara. Na još jedan javni poziv podneto je 97 predloga projekta. Ukupno raspoloživa sredstva za ovaj projekat su bila 15 miliona dinara. Izvršna je obnova, sanacija i rekonstrukcija 10 ratnih memorijala za koje su utrošena sredstva u iznosu od 25 miliona 133 hiljada dinara. U oblasti boračko-invalidske zaštite realizovano je 47 državnih ceremonija. Aktivnosti u toku. U sektoru IPA 2012, u okviru IPA programa 2011, povećanje efikasnosti politike za zapošljavanje prema ugroženim grupama, sa 85 izabranih jedinica lokalne samouprave potpisani su sporazumi. Projekat podrška unapređenju konkurentnosti i podizanje zaposlenosti realizuje se u saradnji sa Svetskom bankom. U okviru projekata podrška sprovođenju programa reformi politike zapošljavanja i socijalne politike u Republici Srbiji sa fokusom na politiku zapošljavanja i povećanje zapošljivosti mladih, faza 1 koja je finansira Švajcarska agencija za razvoj, završena je evaluacija paketa usluga za mlade koja realizuje Nacionalna služba zapošljavanja, kao i mere aktivne politike zapošljavanja koje su usmerene ka mladima. Učešće u više projekata u okviru IPA 2013 u odnosu na razvoj usluga za rad sa porodicama u riziku od izmeštanja dece, maloletnih migranata, bez pratnje, borbe sa bolestima, zaposlenosti, zaštite deca od zlostavljanja i zanemarivanja, zaštita žrtava nasilja u porodici. Obnova, sanacija i rekonstrukcija ratnih memorijala u saradnji sa nadležnim zavodom za zaštitu spomenika kulture, odobrena sredstva za 2016. godinu, od njih 15 ukupno namenja sredstva je 21.287.000 dinara. Kada je reč o upravno-nadzornim poslovima, oblasti rada
obrađeno je ukupno 1333 predmet. U oblasti zapošljavanja obrađeno je ukupno 291 predmet. U oblasti brige o porodici i socijalne zaštite obrađeno je 6291 predmet. U oblasti boračko-invalidske zaštite obrađeno je 1354 predmeta. Inspektori rada su izvršili ukupno 40.787 inspekcijskih nadzora u oblasti radnih odnosa i bezbednosti i zdravlja na radu. U oblasti bezbednosti i zdravlja na radu odrađeno je 413 predmeta. U izveštaju periodu odrađeno je preko 1600 predmeta koji se odnose na predstavke građana ili zahteve drugih državnih organa, dok je preko Kancelarije za brže odgovore primljeno 3097 zahteva. Nadalje, dato je mišljenje na oko 300 akata koji su predlagači drugi državni organi i organizacije. Ostale aktivnosti iz delokruga našeg ministarstva. U Obrenovcu je otvoren novi objekat Centra za socijalni rad. Počele sa radom savjetodavna roditeljska linija u Domu za decu Moša Pijade. Otvoren novi objekat u kome će se provoditi PIT program, intenzivni tretman za decu sa višestrukim poremećajima u ponašanju, emocionalnom i socijalnom razvoju. U posmatranom periodu izveštavanja, kada su u pitanju prava korisnika i nadležnosti ministarstva, realizovano je između ostalog sledeće. 37,25 milijarda dinara za dečiju zaštitu. U ovom periodu dečiji dodatak je u proseku koristilo 368.088 dece, roditeljski dodatak u proseku 62.518 dece, naknadu zarada zaposlenim porodiljama 39.762 porodilje, naknade troškova boravka dece sa smetnjama u razvoju i dece bez roditeljskog staranja u predškolskim ustanovama 363. 19,76 milijardi dinara za socijalnu zaštitu u ovom periodu, novčanu socijalnu pomoć u proseku je koristilo 110.967 porodica, a dodatak za negu i pomoć prosečno 551.030 lica, na porodičnom smeštaju u proseku je bilo 6.945 korisnika, posebno novčanu naknadu u proseku je koristilo 516 lica. 54 milijarde miliona dinara zaštitu osoba sa invaliditetom. Redovno su vršene isplate refundacije plaćenog PDV-a na uvoz automobila za osobe sa invaliditetom i naknade za povlašćeni prevoz osoba sa invaliditetom, dok je za administrativne transfere iz budžeta ka indirektnim budžetskim korisnicima ovog ministarstva, kada je u pitanju oblast brige o porodici, socijalne zaštite realizovano 6,03 milijarde dinara, a za transfere ustanova socijalne zaštite. Za ukupno 209 ustanova socijalne zaštite ministarstvo vrši prenos sredstava za zarade zaposlenih i materijalne troškove, opremanje naknade za rad hranitelja u ovom periodu u proseku je bilo 6010 korisnika ove naknade. Naknade za pomoć i osposobljavanje za rad troškove ekskurzija i matura za decu u hraniteljskim porodicama i investicije na ulaganja u ustanova socijalne zaštite. U cilju ostvarenja prava za obezbeđenje od plaćanja carinskih dažbina na uvoz motornih vozila od strane osoba sa invaliditetom izdato je 1346 potvrda, dok je obezbeđena refundacija plaćenog PDV-a za 357 osoba s invaliditetom od kojih je utvrđeno telesno oštećenje od 100% po jednom osnovu u ukupnom iznosu od 43.048.000 dinara. A zbog potrebe prihvata izbrinjavanja migrantske populacije politike u Republici Srbiji omogućeno je korišćenje bespovratnih sredstava u iznosu od 755.000 evra od Banke za razvoj Saveta Evrope. Ja bih sa ovim samo apostrofirao, ako evento ima pitanja, pošto očekujem da evento bude neko pitanje kratko vezano za ovu posljednju oko migranta, mogu onda još dodatno da kažem. Hvala vam na ovako iscrpnom izveštaju. Ja bih sad predložila, ako se slažete, zbog tajminga koji imamo,
da usvojimo ovaj izveštaj, a da sve ono što bismo želeli da pitamo predstavnike ministarstva stavimo na papir i da vidjet ćemo u kojoj formi ćemo da dobijemo odgovor ili u vašoj pisanoj formi ili da sazovemo jedan sastanak, što mislim da bi bilo uputnije i da imamo više sreće sa vremenom da možemo stvarno, jer i ja imam sama mnogo pitanja, a ovo su ozbiljne stvari, tako da mislim da samo pretrčimo preko nekih pitanja i oblasti ne bi bilo korektno. Tako da smatram da je izveštaj iscrpan, vidi se rad, veliki rad ministarstva i nadležnosti koje su nam, odnosno vama i nama kao odboru za rad pridodate, a to je sticajem okolnosti migrantska kriza, koja znamo da smo odgovorili na najbolji mogući način i dobili sva moguća priznanja, ali nadam se da će biti i više sredstava iz fondova Evropske unije, tako da naš budžet ne sme nikako da trpi niti da bude opterećen kao što i nije bio opterećen do sada zbog migranata. Ako se slažete, ja bih stavila ovaj izveštaj na glasanje i ono što mi se veoma dopalo, to je znači plan rada u budućem periodu. Čuli ste i sami, biće mnogo, mnogo posla i za predstavnike ministarstva, a i za nas, jer neminovno moramo da se uključimo u sve aktivnosti i da propratimo i kao jedan tim da za dobrobit građana radimo zajedno. Ja se izvinjavam samo, uvažena predsednice, samo ne znam da li ste čuli, odnosno izbeo sredstava informisanja, vidi se da poslije dana baš imamo žestoku akciju kada je reč o nelegalnim domovima, imamo je 6 zatvorenih, tu maksimalnu pažnju posvećujemo i tom pitanju. I naravno, ta akcija je trajnog karaktera, ne stajemo sa tim. Naravno, i do sad izdato oko 500, odnosno podneto 503 zahteva za licence, oko toga 204 su urađene, 300 je u postupku provera i rada. Ali nije problem za one koji su korektni, nego problem je bukvalno da vi morate da budete istražitelj, da pronađete na koje lokacije jeste nešto što je potpuno nelegalno, ilegalno i nevidljivo praktično za sistem. Boško, da li želite? Ali molim vas, Boško, da bismo ispoštovali gosta ovog visokog doma. Ljupka. Slažem s vama da treba da ispoštujemo gosta Visokog doma i zato predlažem da se odloži ova sednica našeg odbora, da ministar dođe na sednicu kada njemu vreme to dozvoljava, a ne kada, eto ja tražim ili bilo ko drugi. Znači spreman sam da se mi prilagodimo njegovom vremenu. Dakle, vrlo je neozbiljno da nije ministar prisutan ovde, vrlo je neozbiljno da imamo sednicu od pola sata na kojoj će 25 minuta govori predstavnik ministarstva, a da niko drugi ne može ništa da kaže i da ga pita. Dakle, ne vidim smisla ove sednice, pa vas molim da je odložite i zakažete u drugom terminu kada će ministar biti prisutan i kada ćemo moći postavimo direktno pitanja. Mi kao poslanici inače imamo mogućnost pitanja pisanim putem i ne vidim zašto bismo našu mogućnost postavljanja pitanja usmenim putem i odgovaranja ministara pred nama zamenili za postavljanje pitanja pisanim putem. Dakle, suština parlamentarizma i demokratije je odgovornost ministara pred Skupštinom. Ako ovde nema ministra i ako mi nemamo mogućnost da mu postavimo pitanja, nema demokratije, nema parlamentarizma. Potpuno se slažem s vama. Da li se slažete da usvojimo ovaj izveštaj, a da zakažemo, kao što smo i planirali... Kako možemo usvojiti izveštaj, da nismo imali mogućnost da razgovaramo sa ministrom? Nema nikako smisla. Ovo je izveštaj rada ministarstva. Ministar je delegirao svoje predstavnike. Nema problema kad se završi svečani deo, svi u sali 2 nastavljamo sednicu. Okay. Evo, nastavljamo sednicu odbora. Gospodin Boško Bradović se prijavio za reč. Izvolite. Uvažavajući napomenu predsedavajuće da imamo i veoma važan panel unutar ženske parlamentarne mreže posvećen osobama sa invaliditetom od 11 sati. I radne grupe. I radne grupe, tako je, našeg odbora. Želim da budem zaista konstruktivan, a s druge strane imamo i njeno obećanje za koje samo molim da uđe u zapisnik
da ćemo do kraja godine imati ministra ovde na našem odboru i da ćemo onda moći da nadokradimo sve propušteno i da ćemo moći da postavimo i sva druga pitanja koja smo imali. Ja ću onda se samo fokusirati na dva. Pre svega, ne bih sada ulazio u ovu tematiku, mnogo je složena u vezi sa nelegalnim domovima za stare i drugim pitanjima, jer zaista je mučno da reagujemo tek kada doživimo tragedije i kada imamo smrtne slučajeve, požare i ostale stvari. Nemoguće da tih šest nelegalnih objekata koje ste otkrili danas niste mogli da otkrijete juče. Šta je razlog što ih niste otkrili juče, a danas ste ih otkrili? To je, recimo, bi bilo posebna tema. Drugo pitanje vezano za akte u pripremi. Veoma bi bilo važno ako i možete da nam kažete bilo kakve rokove koji, recimo, su u opticaju za ovako važne stvari kao što su izmene dopuna zakona o socijalnoj zaštiti, i porodičnog zakona, penzijskog i invalidskog osiguranja i tako dalje, niz izuzetno važnih i dobrih stvari, pa bi nam bilo izuzetno važno da znamo da li neki rokovi kada bi to bilo gotovo i kada bi će to stići u skupštinsku proceduru u ovom trenutku se znaju. Jer puno je godina ista ova vlast, na vlasti, da tako kažem. Suštinski imali smo tri vlade, ali iste koalicione partnere i vrlo slične sastave ministara. I čudno je da evo već četvrtu i petu godinu vlasti ne možemo da dobijemo neke ključne sistemske zakone koji su nam neophodni. I treća stvar je samo u vezi sa kratkom migranskom krizom, da ne otvaramo, to je tek Pandorina kutija, ali vrlo kratko, imali kakvih izmena u broju migranata koji su trenutno na našoj teritoriji, da li su otvarani neki novi prihvatni centri, smeštajni kapaciteti, pripremani i tako dalje. Video sam da se dole nešto pominjalo u okolini Niša, jedno od onih izletišta i tako dalje. Eto, vrlo kratko da bismo ispoštovali dogovor. Hvala. Ajde, redosledom kako je pitanje Bijana Zekavića. Nemate li da to prekidate? Da, izvolite. Da. Evo, ja bih samo kratko da odgovorim na pitanje o ilegalnim staračkim domovima. Ostajemo otvoreni za posebnu neku sesiju na kojoj bismo mogli da pričamo. Ovo zaista jeste široka tema i o njoj možemo da pričamo na iscrpno, naročito odeljenje za inspekcijski nadzor, čiji sam ja ovde predstavnik. Odeljenje za inspekcijski nadzor Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja postoji 12 godina i u ovih 12 godina je zatvorilo ukupno 105 ilegalnih domova za stare, a samo šest je brojka ilegalnih domova koja je dobila zabranu od ovog nesrećnog događaja u Pančevu. To što nismo te domove zabranili u periodu pre ovog događaja u Pančevu je najvećim delom u stvari uzrokovano nedostatkom informacija o postojanju ilegalnih domova za stare. Dakle, ne postoji spiskov ilegalnih domova, da postoje, svi bi već bili zatvoreni. Različiti su putevi i načini putem kojih inspekcija dolazi do podataka o postojanju ilegalnih domova. Dakle, nažalost, ilegalni pružaoci usluga koriste sve moguće zakonske i druge mogućnosti da u privatnim kućama, u objektima koje na nama nepoznatim adresama prime stare ljude na smešta i da tako budu profitabilni, a mi smo za ovih šest ilegalnih domova dobili informaciju posle apela ponovljenog jednog u nizu apela građanima i korisnicima i srodnicima da nas obaveštavaju o postojanju ilegalnih domova, i to je jedan od načina na koji inspekcija dolazi do informacija. Osim toga, mi, osim svih drugih poslova, istražujemo zaista, pokušavamo da dođemo do svih onih načina na koji se one oglašavaju, tako im ulazimo u trag. Prosto, eto kažem, ovo su neke najkraće informacije, mogu da vam odgovorim na još mnogo pitanja iz ove oblasti, jer je to moja konkretna dela. To zaista jeste jedan veliki posao, otprilike je teško zatvoriti sve ilegalne domove, isto kao suzbiti borbu protiv sive ekonomije. Samo kratko podpitanje, da li policija ima bilo kakav angažman izuzev vaše inspekcijskog Kad su ilegalni domovi u pitanju, oni su predmeti mnogih drugih inspekcija. Inspekcija rada, recimo, oni uglavnom imaju angažovana lica koja nisu prijavljena, koja rade na crno. Policija uglavnom ima ređe saznanja od nas o postojanju ilegalnog doma, dobiju informacije o postojanju, uglavnom kad se dese incidentne situacije. Mi policiju zovemo na asistenciju kada znamo da će doći do incidenta ili incidenta dođe. Jer u principu ne ilazimo zaista na terenu na različite situacije, danas ne puste
u objekat, što je u skladu i sa Ustavom i sa Zakonom o inspekcijskom nadzoru. Većina naših usluga se odvija u stambenom prostoru, a po ovom zakonu inspektori, koji god da su u pitanju, mogu u stambeni prostor ući ili u saglasnost ili zahtev samog držaoca prostora ili ukoliko imamo nalog suda. Moram da kažem da to sa nalozima suda za početak ide malo sporije. Nekoliko navrata smo se obraćali za dobijanje naloga. U jednom slučaju smo dobili sa zakasnelim aktom, ali dobro, obzirom da je zakon o inspekcijskom nadzoru tek od kraja aprila ove godine u potpunosti stupio na snagu, verujem da će zaista ispuniti svoju svrhu i uspostaviti koordinisano delovanje svih onih koji kontrolišu. Da, i to je dobar pomak, jer tim zakonom, da nije donešen taj zakon, praktično ne biste imali pristup. Pa, i nije ja moram bilo da kažem moguće da su pristupiti stambenom objektu. Tako je. Sad sud ima obavezu da u roku od 48 sati donese nalog. Ali moram da kažem da kad je u pitanju inspekcije socijalne zaštite, dobar deo odredaba zakona neće moći da bude primenjiv, ali plan da u predstojećim izmenama zakona o socijalnoj zaštiti bliže uredimo onu oblast koja je karakteristična i specifična i koja ne može biti uređena samo zakonom o inspekcijskom nadzoru. Svakako, jer je vrlo degutantno pitanje i jednostavno obiman je i posao. Svakako. I različiti od svih drugih inspekcijskih nadzora. Hvala najljepše. Jel imamo još nekog prijavljenog za diskusiju? Mislim da je gospođa Ljupka htela. Samo da isključim. Možete. Samo se prijaviti za reč. Morate da... Izvolite. Kada je reč o ovim, kako gospodin Obradović reče, sistemskim zakonima, naravno, zakon izmene i dopune zakona o socijalnoj zaštiti, mi smo imali predlog spreman za usvajanje u prethodnom sazivu, međutim, došlo je raspisivanje izbora, pa kada smo u međuvremenu se dešavale još neke stvari, pa smo odlučili da radimo potpuno novi zakon, obzirom da broj članova koji bi trebao da podleže izmenama ne dozvoljava samo izmene i dopune, nego izradu kompletno novog zakona. To očekujemo odmah nakon, znači za u naredni mesec dana početak javne rasprave, a nakon početkom naredne godine očekujemo da uđe u skupštinsku proceduru. Takođe, kada je reč o zakonu o porodični zakon i zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju, očekujemo ovih dana da konačno definišemo sa Ministarstvom poljoprivrede, jer imamo veliki broj poljoprivrednih osiguranika koji nemaju uslove da plaćaju i tražimo od njih da u ovim izmenama rešimo to pitanje, pre svega poljoprivrednih penzija. Ko je poljoprivredni penzioner i koji ima uslova da plaća? Da li je to ono koji ima registrovano domaćinstvo ili je to onaj ko prima subvencije? Ali to znači tu nismo sami u mogućnosti da to odredimo i očekamo stav Ministarstva poljoprivrede. I kada je reč o zakonu o pravima boraca, vojnih invalida, civilnih invalida rata i članova njihovih porodica, mi smo završili javnu raspravu. Kažem, razlog je bio raspisivanje izbora, naravno, i to očekujemo takođe početkom naredne godine, obzirom da smo stavili u planu do kraja godine, ali nisam siguran, zavisno od broja akata koji će se naći na dnevnom redu. To su onako najvažniji zakon. Kada je reč... Isto se odnosi, znači imaćemo set od nekoliko zakona, najverovatnije je, znači, ono, početkom naredne godine, kada to krene redovno zasedanje. Jer hoćemo još jednu, moramo, pošto imamo kod ovih zakona, hoćemo još jednu kvalitetu javnu raspravu, mi hoćemo da čujemo mišljenje svih, da ono što treba da možemo da eventualno uvijek. Kada je reč o migrantima, znači, ja ne znam da li ste dobro čuli i razumeli, ja sam rekao 755.000 eura smo dobili bespovratnih sredstava. Znamo kakva je situacija u okruženju kad je to. A i reći ću vam neki podaci koji ne predstavljaju nikakvu tajnu. Ukupno je kod nas otkriveno i prijavljeno 108.753 lica. Broj izraženih namera za azil kod nas je u poslednje vreme se povećao nakon zatvaranja granice od strane Mađarske i Slovenije, 10.642. Znači,
iskazana je eventualna namera za traženje azila u našoj zemlji, a broj izdatih potvrda u ulasku u našu zemlju je 96.236 i broj podnetih prekršajnih prijava zbog nezakonitog prelaska je 1875. Znate da imamo zajedničke patrole policije i MUP-a koje pokrivaju te kritične tačke na srpsko-makedonskoj granici, srpsko-bugarskoj granici, s tim što je sada u poslednje vreme povećan, nešto smanjen pritisak na srpsko-makedonsku granicu, već povećan na srpsko-bugarsku granicu, čak i do 300 osoba dnevno pokuša da pređe. Naravno, u najvećoj meri slučajeva naši organi to pokušavaju uspešno da zaustave. U okviru smeštenih kapaciteta Komisarijata za izbeglice i migracije nalazi se ukupno 4097 lica. U redovnim centrima za azil na dan 9.11. znači ne ono 30. nego sa današnjim danom. Smešteno je 1860 lica, i to u centru Krnjača 1147, u Sjenici 255, Tutinu 124, Bagovađa 231, Banja Koviljača 110, a Trvu u Preševu je trenutno čeka 699 lica, ono očekuje postupak obrade, u Šidu 481 lice, u Adaševcu 1037, u Principovcu 438, u Bujanovcu 151, u Somboru 121 lice, a i u Subotici 113. Jedino nema u prihodnom centru Pirot nijedno, pošto, kažem, tamo smo pojačali aktivnosti i ne dozvoljamo da ilegalno uđu. Naravno, vi znate i onu priču iz medija da je Evropska unija i međunarodna zajednica obezbedila određeni iznos sredstava i jedan deo tih sredstava, pored ovih 755.000 evra koje sam rekao, jedan određeni procenat dobije Republika Srbija radi rešavanja tog pitanja. A naravno, niko u ovom momentu, čak ni svetski moćnici, kako ja to hoću da kažem, ne zna koliko će trajati, koliko će i nadalje obim imati ova kriza. Hvala vama. Ono što bih ja mogla samo da dodam, koliko sam shvatila ministra, rekao je da nova izgradnja nekih kapaciteta neće biti. To što je, ne možemo kapaciteta više da... Ono što smo prihvatili, 6.000, to smo prihvatili i to je tako. Znači, izgradnja nekih novih kapaciteta... Ja se samo izvinjavam da ne bude zabune i oko ovoga, pošto je bilo prethodno, danas se pojavilo u medijima oko ovih zaraznih bolesti. Nije to strašan broj, to ima nešto malo, nekoliko lica u Preševu i 2-3 lica u Bujanovcu, ali su medicinske ekipe tamo i to se vrlo efikasno suzbija i sprečava prema tome. A za sada realno ne postoji opasnost da se prenese na ostale građane Srbije. Pa to je praktično ono što mi želimo, da imamo situaciju pod kontrolom i da oni budu smešteni u kolektivnim smeštajima, a ne na otvorenim prostorima, i planiramo znači jednu sednicu i sa nevladinim organizacijama da utičemo na njih da jednostavno upućuju ljude prema prihvatnim centrima gde imaju potpuno i medicinsku negu i svu drugu negu. Na taj način štitimo i svoje stanovništvo, a sa druge strane imamo kompletan uvid o broju migranta. Tako da i držimo situaciju pod kontrolom i što se tiče kriminala, pokušaja, znači nekih neželjenih događaja i ostalih znači situacija koje mogu da se dogode u toku same ove migrantske krize. Eto, toliko, a imat ćemo posebnu sednicu, znači, kada su migranti u pitanju, veoma brzo. Gospođa Ljupka, izvolite. Klikava, šta su efekti
rada ministarstva. Dakle, navodi se ovde dosta toga šta se radilo, ali mi ne vidimo koji su efekti. Evo, primjera radi kako meni to izgleda, kao da piše poslato je 156 mailova, od čega je primljeno 100, ostali su se vratili, nema sadržaja, na primjer, tih mailova, pa ne znam, pozvali smo, obili smo ovoliko telefonskih razgovora, na što nam je odgovorilo 30, a 50 nije kojih telefonskih razgovora, s kojim ciljem, otprilike tako meni i ovaj izveštaj izgleda. Generalno, idemo tehnički, loše formatiran tekst, stvari se pojavljuju u segmentima, dakle nisu podeljene u tematskim celinama i zaista je jako teško ispratiti, kao da je pisano da zbuni protivnika. Dakle, ne možete kažete se ništa nije radilo. Ovde protivnika nema. To je metaforično. Kad a nemojte da takve metafore. Dobro, nećemo, izvinjam se. Ne može se reći se ništa nije radilo, se ne vidi šta se tačno radilo. Ima mnogo akronima, skraćenica, a da nije navedeno prethodno šta to znači. Ljudi koji se možda prvi put susreću sa tim moraju da istražuju, da googlaju i tako dalje. Ja igrom slučaja primjera radi znam šta znači SIPRU, ali verujem da u ovoj sali možda ima neko ko ne zna šta to znači. Dakle, ima tih tehničkih nedostataka, skromnih podataka i, na primjer, ovi silni zaključci ovde koji se navode. Nemamo linkove, nismo dobili te zaključke. Ovde stoji usaglašavanje propisa sa propisima EU, pa izmena i dopuna zakona o zabrani diskriminacije u skladu sa direktivom broj taj i taj. Pa ne piše šta konkretno treba dopuniti i izmeniti u tom zakonu. Onda ovi zaključci, mene konkretno zanima zaključak broj 401/17/2016 od 8. januara, gde kaže raspored i korišćenje sredstava dotacije organizacijama obaveznog socijalnog osiguranja iz budžetskog fonda za profesionalnu rehabilitaciju i podsticanje zapošljavanja osoba sa invaliditetom. Da li ovo znači da se iz tog budžetskog fonda su se sredstva preusmerila za nešto drugo i zbog čega se to uradilo? Dakle, onda ovaj pravilnik sad u delu gde kaže akti u pripremi, strana 5. Pravilnik o načinu praćenja izvršavanja obaveze zapošljavanja osoba sa invaliditetom i načinu dokazivanja izvršavanja te obaveze. Da li je on u pripremi ili mi govorimo o donetom pravilniku, pošto znam da taj pravilnik postoji. Dakle, zaista je vrlo meni lično, koja se dosta bavim ovom temom, bilo veoma teško da ispratim sve ovo i moj vam je savjet da u buduće možda koncipirate izveštaje slično načinu na koji to koncipira zaštitnik građana, poverenik za zaštitu ravnopravnosti, gde je zaista podeljeno po tematskim celinama. Vi imate, u jednom delu se pominje zapošljavanje, pa se onda preskače na nešto drugo, neki zaključici uredbe, pa onda opet zapošljavanje, pa onda Romi, pa zaista meni prosto nisam u stanju ni da ga adekvatno iskomentarišem koliko je nepregledno napisan. Eto, to su mu moje. Hvala. Samo morate opet na... Da. Izvolite. Kada je reč o skraćenicama, mi smo računali pre svega da ovde sastav ljudi koji sve to zna i razume. Kada je reč konkretno, ja se izvinjam, ali to nije, možda bude kao primaz u prihodi da možemo i to izveštaju da pošeljemo i agendu šta koja reč znači. S druge strane, kada je reč o izmenama i dopunima od zaključaka i donošenja novih zaključaka, ovde je bilo reč samo o povećanju iznosa za pre svega za ona desova preduzeća gde su zapošljene osobe s invaliditetom, jer se u poslednje vreme pojavljivalo kod određenog broja preduzeća da su nisu imali mogućnosti da isplate do kraja zarade, nisu imali novca, dovoljno novca za repromaterijal i za njihovu funkcionisanje, i zato ima tu ne samo jedne, nego ima dva, tri zaključaka tokom godine koji su samo se odnosili na povećanje iznosa koje se opredeljuju za tu poziciju. A s druge strane, kada je reč o ovim pravilniku, Vlado, oko ovoga je, znači samo kao pravilnik se donosi na određeno vreme. Ajde, izvolite. Pravilnik o zapošljavanju je... Primene zapošljavanja. Zato što kada imamo, pošto znate da pod godišnje imamo razgovore i dogovore sa MMF-om i Svetskom bankom, i sada na uočene primetbe reagujemo radi efikasnijeg rada, onda samo kratke izmene i usaglašavanje sa drugim normalno o pozitivnim propisima. Ništa posebno ne, suštinski ne menja.
Izvolite. Što se tiče ustvari dva su zakona menjena, jedan je zakon o zaštiti osoba s invaliditetom, zakon o izmenama i dopunama, to znate, a drugi je zakon o zabrani diskriminacije, on je menjen zajedno sa, mislim, u saradnji naravno sa Evropskom komisijom i sa nekim primedbama i predlozima koje su oni imali. To je promena 24 člana zakona, mi nismo stavili izvršaj, ali možemo da onda ostavimo, nije to nikakav problem. Uglavnom su pravno tehničke prirode, ništa suštinski se tu ne menja. Direktive, eto, mislim, mi smo nabili samo koje su direktive, ali ove dve, siguran sam da vi znate. Hvala. Milanka, izvolite. Dobar dan svima. I dobrodošli u Dom Narodne skupštine predstavnicima Ministarstva za rad u okviru podnošenja vašeg devetomesečnog izveštaja. Ja bi najpre iznela da je podneti izveštaj koncizan, ali s obzirom na segmente koje sve obuhvatate u vašem radu, on je koncizan, sažet, kratak i jasan. Velika je oblast segmenata i oblasti koje pokriva vaše ministarstvo, tako da po mom dubokom uverenju metodologija na osnovu koje ste izradili ovaj izveštaj je potpuno u skladu sa devetomesečnim izveštajem. Svakako da će izveštaj na kraju godine biti detaljniji, ali ni sada ne manjka detalja jer ste vi tu da date sve odgovore nama kojima su neki odgovori neophodni. Ono što bih htjela najpre da pohvalim, to je da je Ministarstvo rada donelo zakon o sprečavanju diskriminacije i to početkom 2016. godine, koji itekako znače unapređenje položaja osoba sa senzornim i telesnim oštećenjima, a to je da uz upotrebu svog potpisa kroz pečat ili faksimil mogu da postupaju pred organima, odnosno mogu da se svojeručno potpišu. Ono što posebno želim da naglasim i naravno da pohvalim, to je namenski transfer koji je sa razdela Ministarstva rada išao prema lokalnim samoupravama i to svim lokalnim samoupravama, sem onim koje su najrazvijenije, koje spadaju u tu prvu kategoriju razvijenosti, one nisu obuhvaćene. Zašto je ovaj namenski transfer važan, koji je inače u iznosu od 400 miliona dinara? On je važan upravo radi usluga socijalne zaštite na lokalnom nivou i važan je sa aspekta održavanja tih usluga kako bi građani koji su korisnici bilo kog oblika socijalne zaštite mogli da kroz korišćenje ovih usluga unapređuju kvalitet svog života. A sigurno da nam je zadatak, da je zadatak svih nas da radimo pre svega na unapređenju položaja svih naših građana, a vaše ministarstvo konkretno na unapređenju položaja posebno osetljivih građana. Ono što također želim da naglasim da je strategija za unapređenje položaja osoba sa invaliditetom već prošla javne rasprave u nekoliko gradova, da su svi koji su želeli da stave svoje predloge, sugestije, da se aktivno uključe u razmatranje ove strategije, imali prilike da uzmu učešća. Ono što također želim da pohvalim, to je naporan rad sektora za socijalnu zaštitu koji se odnosi i na porodično-pravnu zaštitu, veliki broj predmeta koji su oni primili, ali također veliki broj rešenih predmeta, a to su uglavnom žalbe građana i to na ona najosetljivija pitanja, bilo da su pitanje iz oblasti dečje zaštite ili pitanje iz oblasti
porodično pravne zaštite. Takođe želim da pohvalim izgradnju Centra za socijalni rad nakon majskih poplava u Obrenovcu, gde nije smešten samo Centar za socijalni rad, to je nova zgrada u kojoj se nalazi Nacionalna služba zapošljavanja, Inspektorat za rad i Fond zdravstvene zaštite i Republički fond, kompletno sve službe. Takođe želim da pohvalim i vaše angažovanje u suzbijanju sive ekonomije, pre svega kroz rad Inspektorata za rad, a to je za posledicu imalo, odnosno taj inspekcijski nadzor za posledicu imalo novih 10.000, u stvari 10.000, nešto više od 10.000 prijavljenih radnika. 12.000 i nešto, verovatno svakog meseca se povećava. Uglavnom, jedan od zadataka svakako jeste suzbijanje sive ekonomije i kroz rad na crno, kroz svakako deo obaveza iz naše nadležnosti. Takođe, želim da naglasim da je ministarstvo radilo i na licenciranju, takođe radilo i na zatvaranju nekih ustanova koje ne ispunjavaju uslovu u skladu sa donetim pravilnicima, propisima, ali ja bih i kao narodni poslanik apelovala i na svest svih nas da svaku svom okruženju, ako ima sumnju da postoji takva neka ustanova, prijavi nadležnom ministarstvu, jer svakako samo na osnovu prijavljenih slučajeva ministarstvo ima mogućnost da deluje. Znači, negde treba raditi na podizanju svesti svih građana, a narodni poslanici svakako da imaju tu obavezu da o tim saznanjima obaveste ovaj ministarstvo. I naravno želim da pohvalim da je što se tiče finansijskih sredstava 70% sredstava koja su na razdelu ministarstva do sada otišlo upravo onima kome to treba, korisnicima, i to najviše korisnicima u oblasti dečje zaštite, a zatim socijalne zaštite. Zahvaljujem toliko. Hvala Milanka. Pošto više nema prijavljenih, samo se prijavite, molim vas. Samo na mikrofončić malo. Vidim vas, izvolite. Koleginica Vesna Nikolić-Vukajlović, izvolite. Trudili ste se da date izveštaj o radu. Nije da nismo zadovoljni, jesmo delimično, naravno, u skladu sa vašim nekim gledištima i tako dalje. Ali ono što me interesuje jeste da li možete da nam date konkretno kada će nacrt zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom biti ponovo u proceduri? S obzirom da je bio u raspravi, u javnoj raspravi od 17. decembra 2015. do 6. januara 2016. godine, a potom bio u postupku dobijanja mišljenja. Zbog raspisivanja izbora nije upućen u dalju proceduru, te s obzirom na formiranje nove vlade, nacrt zakona će ponovo biti upućen na mišljenje nadležnim organima, a potom u dalju proceduru radi donošenja do kraja godine. A vidite, znači evo ga kraj godine, a vi sigurno nećete ovaj zakon doneti do kraja ove godine, a ja lično smatram, odnosno Srpska radikalna stranka, s obzirom da znamo kakav je socijalni položaj naših ljudi, ja stalno potenciram unutrašnjost, a ne mislim ni da je Beograd nešto znatno bolji, da imamo velike probleme što se tiče porodica sa decom i da bi ovaj zakon morao što pre da dođe u proceduru za naravno njegovo donošenje. Hvala koleginice. Izvolite. Hvala na pitanju. Znači, naša je težnja i želja i mi pokušali da to uradimo što pre. Mi smo završili zakon. A sada nam je jedina da bi... Hvala Milanka. Pošto više nema prijavljenih, samo se prijavite, molim vas.
Samo na mikrofončić malo. Vidim vas, izvolite. Koleginica Vesna Nikolić-Vukajlović, izvolite. Trudili ste se da date izveštaj o radu. Nije da nismo zadovoljni, jesmo delimično, naravno, u skladu sa vašim nekim gledištima i tako dalje. Ali ono što me interesuje jeste da li možete da nam date konkretno kada će nacrt zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom biti ponovo u proceduri? S obzirom da je bio u raspravi, u javnoj raspravi od 17. decembra 2015. do 6. januara 2016. godine, a potom u postupku dobijanja, bio u postupku dobijanja mišljenja zbog raspisivanja izbora, nije upućen u dalju proceduru, te s obzirom na formiranje nove vlade, nacrt zakona će ponovo biti upućen na mišljenje nadležnim organima, a potom u dalju proceduru radi donošenja do kraja godine. A vidite, znači evo ga kraj godine, a vi sigurno nećete ovaj zakon doneti do kraja ove godine, a ja lično smatram, odnosno Srpska radikalna stranka, s obzirom da znamo kakav je socijalni položaj naših ljudi, ja stalno potenciram unutrašnjost, a ne mislim ni da je Beograd nešto znatno bolji, da imamo velike probleme što se tiče porodica sa decom i da bi ovaj zakon morao što pre da dođe u proceduru za naravno njegovo donošenje. Hvala, koleginice. Izvolite. Hvala na pitanju. Znači, naša je težnja i želja i mi pokušali da to uradimo što pre. Mi smo završili zakon. A sada nam je jedina nedoumica, zato sam ja ostavio prostor kada sam rekao da najdalje početkom naredne godine, zato što od momenta otvaranja poglavlja do sad je bilo samo potrebno mišljenje na svaki zakon naše kancelarije za evropske integracije, međutim sada šaljemo direktno njima, oni daju saglasnost. I u tom pogledu zato ne smemo biti sigurni kada će biti, neću da dajemo obećanje, kaže, bit će to u decembru, ako realno, tehnički ne možemo da izvedemo. Zbog toga sam ostavio prostor, on je spreman i finišira se i očekujemo, znači da... Javite se, izvolite. Izvolite. Hvala. Nisam dobro razumela kada su sada u pitanju ovi zakoni donošenje, kome treba da se obratite da bi taj zakon došao u proceduru? Izvolite. Rekao sam, znači oni već u proceduru dati je ovo idu na usaglašavanje, na ocenu i mišljenje Evropske unije. I sad on ponovno moraju se Izvolite. Ocena i mišljenje Evropske unije. Na osnovu čega oni imaju ocenu i mišljenju o našem stanju, socijalnom stanju u državi? Saglasimo. Samo molim vas. Izvolite. Dobar dan, svima poštovanje. Moje ime je Zoran Lazić, ja sam pomoćnik ministra za rad u sektoru za rad. Obzirom da sam i pravnik, za razliku od uvaženog kolege državnog sekretara, pokušat ću samo da vam objasnim proceduru, zakonsku proceduru koja je obavezna za predstavnike ministarstva, za vladu, pa i za Narodnu skupštinu. Zakon se priprema u okviru određenog ministarstva u resoru koji radna grupa priprema, odnosno ministar obrazuje radnu grupu koja stručno priprema tekst zakona. Taj zakon ide na vladu, vlada određuje program javne rasprave. Nakon javne rasprave zakon se dostavlja na mišljenje svim ministarstvima, zakon se dostavlja na mišljenje Evropskoj komisiji. Obzirom da imamo obavezu u vezi procesa pristupanja Evropskoj uniji, obzirom da usklađujemo sve naše zakone i sve naše propise sa propisima Evropske unije, imamo obavezu da svaki zakon koji donosimo, svaku izmenu i dopunu zakona koji donosimo, a koji se tiče direktiva Evropske unije,
u ovoj našoj oblasti i konvencija Međunarodne organizacije rada i drugih propisa, da obavezno moramo da dostavimo Evropskoj komisiji, ne bi li oni dali svoje mišljenje, da li su te izmene, dopune ili novi zakoni usklađeni sa propisima Evropske unije. U tom cilju se dostavlja Evropskoj komisiji, kada oni dostave svoje mišljenje, kao i sva druga ministarstva, on dalje ulazi u usvajanje na vladi i zatim predlog dolazi u Narodnu skupštinu. Hvala. Izvolite. Mislite da smo mi mnogo od 2008. godine, od samog potpisivanja sporazuma o pridruživanju sa Evropskom unijom, da smo mnogo osiromašili i da nas je ova migrantska kriza toliko sada pogodila, a da smo na taj način, mislim, nemojte, ja sve vreme vidim predstavnike vlasti da hvale celu situaciju. Nemam ništa protiv ministarstva, verujte mi, vrlo dobronamerno dajem određenu sugestiju i kažem da li postoji neki zakonski moment, trenutak, kako ili mogućnost da se mi malo od te Evropske unije i od te procedure na taj način negde zaštitimo unapred nekom uredbom koju bi mi mogli doneti u Skupštini bez, ako je, znači, ta tolika procedura donošenja zakona, znači da donesemo neku uredbu, da pomognemo našim građanima koji nemaju sredstava za život, naročito ljudima koji nijedno od roditelja ne radi, a imamo, na primjer, decu. Kako vi mislite da te porodice žive, a mi čekamo sada mišljenje Evropske unije? Kad će ta Evropska unija da nam da mišljenje? A šta ćemo mi u međuvremenu da radimo? Znate, malo je specifična situacija u zemlji da bismo mogli isključivo da se držimo tih procedura. Te molim ministarstvo da to uzme u obzir kada rešava neka socijalna pitanja i tako dalje. Jer mi po lokalnim samoupravama smo vrlo stešnjeni kada je u pitanju ta socijalna politika ili socijalno davanje. Nemamo, lokalni budžeti su vrlo ograničeni, a iz ministarstva nemamo nikakvu vrstu pomoći, niti možemo da je dobijemo na neki način, na neki legalan način. Ja moram da vas prekinem. Možete da se ljutite na mene zato što to činim, ali vi morate da shvatite da zakonska regulativa postoji, da se ona poštuje. Da nijedan jedini dinar na migrante nije otišao na uštrb građana Srbije, već da su migranti potpuno finansirani iz donacija Evropske unije i drugih međunarodnih organizacija, vladinih i nevladinih, znači iz budžeta Republike Srbije, pogotovo iz razdela koji se odnosi na socijalna davanja, na migrante nije otišao nijedan jedini dinar. I to morate da shvatite, znači nemojte više da postavite to pitanje, jer do sada smo najmanje tri puta odgovorili na to pitanje. Jasno, glasno, i to je istina. Da li, molim vas, nisam vam dala reč, ja sam odlično razumela. Ja sam vas odlično razumela. Zakon o socijalnoj zaštiti našeg stanovništva postoji. Postoji podrška za porodice i sa više dece. Ovo je samo jedno unapređenje zakonske regulative i usaglašavanje sa Evropskom unijom, tako da jednostavno neće uticati na dosadašnja davanja i na dosadašnju socijalnu situaciju u našoj državi. Ono što je veoma bitno da se istakne, da i u ovom veoma teškom periodu, kao što kažete, da smo veoma osiromašili od 2008. godine, da za socijalna davanja ni jedan jedini dinar nije umanjen, iako znamo da su mnoga, da kažemo, svi građani države Srbije pristali na određena umanjenja zarad održavanja ekonomskog sistema države, a što se tiče socijalnih davanja, ni jedan jedini dinar nije umanjen u tom delu razdela budžeta, što se, znači, socijalnih davanja tiče. Ne možete više, ne dajem vam reč. Evo, upravo ste to... Gospođo Vesna, ja vas molim, reč vam nisam dala, prekinula sam vas, svaki put pravite... Vidite ovako, to možete u skupštinskoj, raspravi. Gospođo Vesna, da li shvatate da vam nisam dala reč?
molim vas, poštujte predsedavajuće. Gospođo Vesna, izrađiću vam opomenu i udaljuću vas sa sednice zato što pod već drugi put blokirate rad. Ja ne želim sa vama da se raspravljamo, nisam vam dala reč. Ja ću razgovarati sa šefom vaše poslaničke grupe o vašem ponašanju. Ja bih vas zamolila kada ne dobijete reč da ne govorite. Dovoljno ste govorili, dato vam je objašnjenje i od strane ministarstva. Vi možete... Nisu. Ne da je tako, nego tako jeste. Ali ja govorim o novo nastaloj situaciji, o svakodnevnom osiromašenju stanovništva. Ja govorim da treba da se povećaju sredstva za socijalna davanja porodicama koje ne rade, a koje imaju decu. Odakle? E, to vas pitam. To je moje ključno pitanje. Odakle i da li možete, znači, da date neki predlog Skupštini, da Skupština o tome raspravlja odakle. I da mi vidimo, možda imamo mi... Sačekajte budžet, pa ćete amandmanima u budžet, na budžet, da raspravljate o tome. Ali to nije tema danas. Da odreaguje na to i da ima uvid da je socijalna situacija u državi veoma teška za naše... Vi svo vreme govorite bez moje dozvole. Ja sam dopustila i ovo zato što smo imali i na prošloj sednici istu priču sa vama. I ja bih vas zamolila da poštujete kodeks ponašanja poslanika, da poštujete poslovnik, da ne bismo dolazili u neprijatnu situaciju. A molim vas, pre nego što dođete na sednicu, obavestite se o dnevnom redu, o temi dnevnog reda, a kada bude budžet i rasprava o budžetu i razdeo iz dela socijalne zaštite sa visinom razdela, onda možete diskutovati o tome u plenu. I ja bih vas zamolila da dam reč sad gospodinu Negovanu da... Ne više. Udaljuću vas sa sednice više... Pa ja mogu da vas udaljem, vi vam ometate rad. Pa kako ne ometate rad, vi razgovarate sa mnom... Hoćete mi svi da izađemo, a vi da pričate. Nemojte da mi držite politički govor. Ali sa određenom temom. Da tema socijalne politike bude što pre u skupštinskoj proceduri. Eto, to želim da su dešili. Jeste završili? I sad sam završila. Ja se izvinjavam. Malo pre naravno nisam odgovorio, nisam hteo da ulazimo u toliko široku raspravu kada je gospodin Boško Obradović pominjao da li mi sada otkrijemo domove. Ne. A ja sam čak više nego zadovoljan rezultatima koje postižemo sa brojem ljudi koji imamo na spremu. To je 7 inspektora. Zamislite teritoriju Srbije da 7 inspektora može da... Kada je reč o gospodin Ljubki, je njena pitanja. Sva ova pitanja u izveštaju koja su uzročno-posledična veza. Kada je reč o zapošljavanju, naravno tu je reč i o osobama sa invaliditetom i kada je reč o socijalnoj zaštiti i o svim temama da se odnose na sve. I zato ne prihvatam u tom delu ta ocenu da nije, da je nabaca zbrda zdola. Kada je reč o ovoj, upravo je sada taj moment, a mi to već smo radili. Mi smo već dostavili, a naš prvi predlog, pošto se kreće sa izradom novog zakona o budžetu za narednu godinu, a i pored toga što znamo da je programski budžet, da je on do 2018. godine, ali mi pokušamo da upravo povećamo broj inspektora socijalne zaštite, da povećamo broj inspektora rada radi sprečavanja sive ekonomije i upravo tražimo povećanje za ova socijalna davanja, za ovu kategoriju socijalne davanja. Tražimo. I samo ne zavisi sve od nas, ono koliko će biti prihvaćeno
od strane, onda su biti u kalendarskom sanu ministarstva finansija. Mi tražimo... Gospođo Vajsna, da li možete da shvatite da morate da se prijavite kada hoćete da govorite? Nismo na pijaci. Molim vas, poštujte poslovnik. Morate da se... Parlamentarni, ja jesam veoma parlamentarna, ali vas molim da se držite dnevnog reda. I ovo je dnevni red. Ne, ovo nije dnevni red. Lepo sam pitala kada će zakon o... Torbica Bojan, izvolite. Poštovana predsednice, poštovana... Šta da radi? Predstavnici ministarstva, evo, moram odmah na početku da kažem da apsolutno imam mišljenje da je ovaj izveštaj, to jest informacija o radu ministarstva, apsolutno, znači, jasna i koncizna i u potpunosti prihvatljiva. Ono što moram da dam jednu malu primetbu, možda je u pravu koleginica, da ste malo više govorili o efektima tih mera, mnogo više bi se videlo šta ste stvarno uradili u prethodnom periodu. Mislim da u nekom budućem ne treba da se stidite onoga što ste uradili, jer ste uradili kako u ovoj godini, tako i u prethodnih godinu i po dana, izuzetno mnogo, što na polju boračke zaštite, socijalne zaštite, na polju radnih odnosa, pogotovo ako gledamo da je u poslednje dve i nešto godine mnogo veći, do 30% veći obuhvat, znači rada inspekcije, rada koja kontroliše radne odnose i sami efekti njihovog rada, ali želim da se uhvatim, nisam primetio jednu stvar koju mislim da moramo da znamo, a to je posledica, znači, povećanja broja zaposlenih, da mi smo u prethodnom periodu imali zabranu zapošljavanja u javnom sektoru i pored svega toga smo došli do povećanja broja zaposlenih u Srbiji. I ono što je izuzetno bitno i za budžet, i upravo mislim da možda sa druge strane otvara mogućnost, a ja kažem da vam prvo odam čast što smo jedna od retkih zemalja u regionu, da ne kažem u Evropi, koja u ovom periodu ekonomske krize i naše finansijske konsolidacije nije umanjila ni jedno socijalno davanje, nije umanjila obim ljudi koji su primali ta socijalna davanja. Znači, da vidimo, možda upravo iz ovoga dela gde se znamo da je država iz svog budžeta je, na primjer, 2012. penzije finansirale sa 48%, ove godine ih finansira sa nekih 37%, očekujemo 35% do kraja, možda tu da probamo da se izborimo, jeste, svi smo svesni da građani izuzetno teško žive. Ono što mi se sviđa u vašoj politici jeste da ste shvatili da socijalno davanje ne treba da bude trajno stanje, to ne treba da bude profesija, zanimanje, treba biti trenutno stanje, ali da vidimo da li možemo da učinimo taj korak da ta očigledno mala davanja za te ljude bar malo povećamo, da li ćemo naići na razumevanje. Mislim da treba uložiti i ubeđen sam da ćete učiniti sve na tom planu da se to poveća. I još jedna stvar koja nisam primetio, da li se dalje razmišlja u onom principu i da li će se raditi dalje na onom što ste počeli pre neki godinu i po dve dana, da radno sposobni korisnici socijalne pomoći obavljaju neki društveno korisni rad. Smatram, znači, da ne bude onih zloupotreba medijskih koje su bile i napade, znači, niko ne traži od dece koje dobije dečji dodatak da obavljaju korisni rad, ali oni korisnici socijalne pomoći koji su radno sposobni, smatram i ubeđen sam da mogu da pomognu i da mogu da obavljaju jedan vid društveno korisnog rada, kako, znači, u svojim lokalnim sredinama, tako i na višim nivoima. Sve u svemu, izuzetne pohvale pre svega na rad, a potom i na samu informaciju, i apsolutno ću podržati ovu informaciju. Možete. Izvolite. Hvala na tim pohvalama, ali samo da vam kažem. A, naravno, vi se sećate da smo nedavno dogovorili na socijalnom savetu i povećanje minimalne cene rada, što znači da mi očekujemo efekte iz tog dela. Povećanja potrošnja podrazumeva povećanu proizvodnju, a to podrazumeva povećan broj zaposlenih. A s druge strane, naravno, mi smo već smanjili broj svojom akcijom kojom vodimo, pre svega ministar Vulin, da radno sposobno stanovništvo ne bude stalno samo na tim jaslima socijalne pomoći,
nego da pokušamo, zato je i u pripremi nacrt zakona o socijalnom preduzetništvu, već imamo neke primere dobre prakse da smo već neka preduzeća osnovali iz tih kategorija, kategorija tih ljudi osnovali taj preduzeća, ministar čak nekoliko je otvorio i to je zapravo taj podstrek i to što ono mi pokušavamo i dajemo, a naravno mi ćemo se učiniti sve napore i u razgovoru sa ministarstvom i na samoj sednici vlade naravno i pred Narodnom skupštinom da povećamo tamo onim stvarno po kategorijama i ugroženim licima kojima je to potrebno. Hvala. Sledeći kolega Tomislav Žigmanov, izvolite. Hvala. Impresivno deluje informacija o tome što je ministarstvo učinilo. Vidi se ozbiljan pristup. Puno toga je rađeno, navedeno je. Mislim da bi trebalo pohvaliti i odgovornost kada je pitanje izvršenja budžeta, to do sada niko nije uradio. Ali bih se priključio predlogu koleginice Ljupke da bi ipak trebalo sistematičnije prikazati rezultate kada je u pitanju sektor rada, kada je u pitanju sektor zapošljavanja, jer deluje kako fonijski i onda se može potkrasti neka greška pa da se recimo dodeljuju sredstva za memoriranje spomen područja koje ne padaju u prostor negovanja tradicije oslobodilačkih ratova, ili pa kada su u pitanju dodatne informacije o jako važnim događajima, po meni to je na stranici 6 nedopustivo malo kazano kad je u pitanju da nije prihvaćeno otvaranje poglavlja 19, to je da postoje određene smetnje. Samo je jedna posve nejasna rečenica, Srbija je pozvana da ispuni merilo za otvaranje poglavlja u okviru kojeg je izvršeno opšte predstavljanje merila za otvaranje poglavlja, pregled tekovina Evropske unije akvi u oblasti radnog prava i socijalnog dijaloga. Ta vrsta događaja je puno značajnija od sledećeg kojeg se navodi izveštaj, da je to, a to je posjeta ministarstvu u Republici Hrvatskoj, gde je informacija o nespremnosti Srbije za otvaranje poglavlja na 8 redova, a posjeta je jedna tehnička, važna, sigurno da bi se videlo iskustvo kad su u pitanju vaučeri u sezonskim poslovima u poljoprivredi, nešto pokušalo preslikati. U tom smislu, a tim prije bi to bilo važnije da je informacija bila celovitija, jer se, to je bilo u 14. juna, do kraja izveštaja se više ništa, nijedna aktivnost ne vodi kada je u pitanju otklanjanju. Da, tehnička vlada. Znam, ali hoću da kažem, znači, određena vrsta sistematizacije aktivnosti po sektorima, a kada su u pitanju događaje koji imaju neku vrstu veće težine, većeg značaja po budućnost, ne samo ministarstva sektora koje nego uopšte evropskih integracija, da to onda bude malo, nećemo reći podrobnije, ali ipak neka vrsta više informacija nego li je izveštaj o tome da je neko bio u Zagrebu. Zahvaljujem. Svakako korisna primjena, pre svega vodili činjenicom da mi radimo i ostvarimo rezultate, a neko drugi će nas pohvaliti, ali evo sada hvala vam na sugestiji, to ćemo činiti za godišnji izveštaj. Za godišnji izveštaj, naravno, da. A kada je reč o tim stvarima, znači naravno, mi smo pokušali da najvažnije stvari, nismo detalje sali sve, nego najbitnije stvari, ima još mnogo, mnogo stvari koje smo uradili, ali nismo stavili u ovu informaciju, jer zašto? To je su svakodnevni poslovi i obaveze. Da, i što se tiče spomen obeležja, bio je zakon u proceduri, mi smo ga čak i razmatrali na odboru u prošlom sazivu zakona o spomen obeležjima, pa je zbog izbora povučen. Tako da, a ovo su već planirana sredstva u skladu sa tim znači zakonom, da, tako da jednostavno to su neke tehničke stvari, da, koje smo jednostavno morali u hodu da prihvatimo. Ako se slažete, ja bih stavila na glasanje, pošto više nemam prijavljenih za reč, stavila bih na glasanje informaciju o radu Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja za period od 1. januara do 30. septembra 2016. godine, pa molim da se izjasnite o informaciji o radu. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sad 9 glasova za, 3 nije glasalo, nije bilo protiv i uzdržanih, usvojili izveštaj o radu Ministarstva za rad, zapošljavanje, socijalna pitanja
za period od prvih 9 meseci, da kažemo, 2016. godine. Zahvaljujem se predstavnicima ministarstva, izvinjavam se možda na mojim oštrim rečima, ali jednostavno diskusija je bila takva, tako da još jedno moje izvinjenje ako sam bila neprimerena u nekom delu. Ništa, hvala i vama, bili ste vrlo konstruktivni i u pitanjima i predlozima. Pošto imamo još tačku razno, ja za tačku razno imamo samo informaciju da će delegacija Odbora za rad, Odbora za ljudska i manjinska prava, zajedno sa delom delegacije Odbora za evropske integracije biti u Briselu, ja mislim, 28. i 29. novembra. Imamo predstavnika i radne grupe, imamo i predstavnika Odbora za rad, dva predstavnika, izborili smo se, znači, zahvaljujući gospođi Ljupki Mihajlovski, koja nas je blagovremeno obavestila da nismo obavešteni o tom događaju, tako da imat ćemo i predstavnika iz praktično grupe invalida i mislim da će biti to dobra poseta. Vidjet ćemo, podnećemo izveštaj kad se budemo vratili. Ovim zaključujem današnju sednicu i očekujte u toku iduće nedelje narednu sednicu, dobit ćete dnevni red. Završili smo sednicu. Hvala najviše.